Pa evo ovim putem ja moram se zahvalim predsjednicima mesnih zajednica Ratina i Kovanluk koji su sve učinili, svi papiri su završeni po tom pitanju, ali gradske vlasti nisu našle adekvatan odgovor, novac ili šta već i naša deca i dalje ginu. Ja se pridružio ovom protestu i želim da se svako dete ovde zaštiti. Dosta je bilo i mrtve dece i povređene i invalida, mislim da je kraj ovome. Ne znamo šta još treba se desi, jel treba ponovo neko smrtno da strada da bi se nadležni dozvali pameti. 10 godina traje borba mesne zajednice Kovanluk i mesne zajednice Ratina zajedničkim zahtevima, što možemo i da dokumentujemo drugi put, jer danas smo stvarno ljudi nismo stigli jer smo u panici. Imamo preko 20 zahteva obe mesne zajednice za pešačku stazu od Beranovca do Ratine i za uličnu rasvetu i za ograničenje brzine. Hvala Bogu, devojčica mi je imala operaciju i dobro je, ali ovog puta se ona izvukla. Idući put, Bog zna šta se može da bude. Tako da upućujem apel svim nadležnima da nešto preduzmu povodom ovoga svega što je potpredsednik mesne zajednice sad izjavio. I iskoristio bih priliku da se ovim putem zahvalim svima u dežurnoj službi Kraljevačke bolnice koji su stvarno učinili sve da mi dete sinoć ukažu da adekvatnu pomoć i uslugu koju je imala.